Ovde sleću i poleću avioni iz celog sveta. Pogledaj, onaj ogroman je. Znaš li nešto o njemu? Dugačak je 75 metara, raspon krila 59,6 metara, težina 322 tone, 345 sedišta. Neverovatno, Aleks, kako sve to znaš? Evo moje tajne. Sad razumem, baš si me zapanio. Pitam se, kako nešto tako teško može uopšte da se vine u vazduhu? Na to ne znam da ti odgovori. Hej, hajdemo kući da pitamo Džini. Odlična ideja. Zdravo, klinci. Šta biste hteli da vam Džini objasni? Pa, Džini, nije mi jasno kako ti teški avioni mogu da lete. Najpre da čujem da li znate imena nekog od pionira vazduhoplovstva. Ne znam. Jesi da nije zvao Clement Adair? Tačno, ali nije bio jedini. Znate li još nekog? Pa, braća Wright, zar ne? Bili su Amerikanci, ako se ne varam. Tačno, sada ću da vam ispričam priču o njima. Zaista je zanimljiva, vidjet ćete. Priča o braći Wright počinje krajem 19. veka. Jeste li spremni? Braća Wright. Predstavljam vam braću Wright. Starijeg Wilbura i 4 godine mlađeg Orvila. Dva brata su se tako dobro slagala da su odlučili da rade zajedno. Bili su zaljubljenici u mehaniku, pa su otvorili prodavnicu i radionicu za opravku bicikla. Posao im je dobro išao. Samo trenutak. Orvil, imam mušteriju. Kako ide? Hvala na pitanju, dobro. Gde je danas tvoj brat? Orvil je da je ozbiljno bolestan, Džini. Doktor mu je zabrani da ustaje iz kreveta. Jadni Orvil se stvarno razboleo. Dobio trbušni tifus. Kako si, Orvile? Sad mi je mnogo bolje. Ali lekar mi je zabranio da ustajem iz kreveta puna 2 meseca. Preboleću tifus, ali ću umreti od dosade ako toliko budem ležao. Orvile, si li svestan da si imao sreće što si ostao živ? I to treba da znate. Mnogi ljudi koji obole od tifusa ne prežive. Ali Orvil jeste. Upravo si, Džini. Poslušat ću lekara. Dodaj mi taj časopis. Evo odmah! Izvoli, Orvil. Hvala, Džini. Šta je bilo? Pročitao sam da je poginuo Otto Lilienthal. Nemački pronalazač Otto Lilienthal uspeo 1891. godine da poleti koristeći velika krila nalik na ptičija. Napravio je skoro 2000 pokuša i nije se obeshrabrio. Obarao rekorde, mada nikada nije preleteo više od nekoliko desetina metara. Kada je 1896. izveo još jedan pokušaj leta, svojom jedrilicom poginuo je. Voleo bi da sam ga upoznao. Wilbur, sećaš se poklona koji nam je dao tata? Da, dobro se sećam tatinog poklona. Od tate su dobili na poklon divnu malu leteću mašinu iz Francuske. Mala sprava od drveta i gumica koja je mogla da leti zadivila je dečake. Wilbur, na mene je red da ga pustim. Možemo da napravimo isti takav, samo neka bude mnogo veći. Ura! Leteće napravo koji ću moći ja da se vozim. Misliš da se voziš letilicom? Tati je dobra. Ako napravimo dovoljno veliko, mogli bi i mi da probamo. Odlično, već sebe vidim kako jezdim. Ovo je tačna kopija tatinog poklona, samo je 2 puta veći. O, divno! Da je probamo. Ej, je li sve spremno? Možemo li? Spremno je, idemo. Kome!
Pa zašto nije poletelo? Pa ne znam, ne vidim razlog zašto se obrušio. A da probamo još jednom? Bili još deca, nisu shvatili da leteća naprava što je veća, to mora da bude čvršća. Predlažem da napravimo novu jedrilicu. Stvarno bi to hteo? Najviše na svetu. Odlično, ja ću početi da pripremam dok se ti ne oporaviš, važi. I onda su dva brata prikupila sve podatke o avijaciji do kojih su mogli doći. Mladiću, zloupotrebljavate moje strpljenje. Hoću svoj bicikl. A, izvinite, odmah ću ga popraviti. Džini, dodaj mi, molim te, Lilijentalovu knjigu o pticama. Dobro, ali kakve to veze ima sa vašom jedrilicom? Pa, proučavajući let ptica, možda ćemo doći do neke dobre ideje. Orvil je sasvim u pravu. Od pamtiveka je čovjek pokušavao da poleti imitirajući ptice. Ikar, na primjer. Nije uspeo, jer se vosak kojim je slepio perje na krilima istopio na suncu. Ili ovaj smešni persijski kralj koga su nosili orlovi. Prilično originalna ideja, ali ne i naročito praktična. Ovo je crtež čuvenog Leonarda da Vincija. A evo ideje izvesnog Hansona. Ovo je baš čudno, zar ne? Mnogi ljudi su se bavili konstruisanjem leteće mašine i svaka je bila maštovitija od prethodne. Wilbur i Orvil se nisu baš mnogo razlikovali u tome. Pretpostavimo da nam uspe da našu mašinu podignemo u vazduh, ipak ne znam da li će moći da ponese i čoveka Orvil. A to je veoma važan i delikatan problem koji treba rešiti. Kako održati ravnotežu letilice koja nosi još i putnika? Postoji samo jedan način, Wilbur, da uporno vršimo ispitivanja dok ne budemo sigurni. Slažem se, samo upornim testiranjem možemo doći do rezultata. Siguran sam da se Lilijental strušio zbog greške pri upravljanju jedrilicom. Nemoguće je da su njegovi proračuni bili tako netačni ili možda je popustio materijal konstrukcije. A šta vi nameravate? Da bismo se vinuli u vazduh, moramo da napravimo čvrstu leteću mašinu na kojoj se ugao krila može menjati, baš kao što ga i ptice menjaju. Shvataš li me? I meni se čini da je to moguće. Možda bismo mogli da konstruišemo dva odvojena, međusobno nezavisna krila. Orvil, ne možemo to da izvedemo, jer bi bilo skoro nemoguće takva krila vezati za jedrilicu. Upravo si. I dok oni tako razmišljaju, ja ću vam pokazati nešto zanimljivo. Ovo je obično parče papira. Sad ću dunuti u njega. Vidite, čini se da lepti u vazduhu. Probajte sami i vidjet ćete da nije nikakva čarolija. Sigurno ćete me pitati kako to. Odmah ću vam odgovoriti. Da bi papir lebdeo, vazduh iznad njega mora da struji brže od onog ispod njega. Vazduh iznad njega stvara depresiju koja podiše papir. Da bi se isti efekat postigao sa daskom oko koje struji vazduh, dovoljno je zakrenuti dasku u pravcu kretanja vazduha. Vazduh iznad nje se kreće većom brzinom i prema tome daska ostaje u ravnoteži u vazdušnoj struji. Isto to se dešava kada puštate zmaja. Nakon pažljivih proučavanja ptice u letu, Otto Lilienthal je primetio da je napadna ivica njihovih krila blago zaobljena. Zato je odmah zaoblio ivicu krila svoje jedrilice. Primetio i to da ptice, kada ih vazdušna struja zanese, uspostavljaju ravnotežu obarajući jedno krilo i podižući drugo. Jeste li rešili problem ravnoteže jedrilice? Nemam ideje. Znaš, Džini, kada si u vazduhu, veoma je teško promeniti ugao makar jedno krila, a kamoli oba. Jednog dana Wilbur je sasvim slučajno došao do velikog otkrića.
Dobro jutro, Wilbur. Možeš li da mi promeniš gumu? Naravno, odmah ću ja. Pa to je to. Kako se ranije nisam setio. A moja guma, Wilbur! Tom mladiću je glava u oblacima. Orville! Orville! Šta se desilo, Wilbur? Našao sam rešenje za krila na jedrilici. Govori da čujem. Pogledaj ovo, Orville. Ne razumem, to je kutija za gume za bicikl. Probaj da je uvrneš. U pravu si. Baš nam tako nešto treba da upravljamo krilima. Jesam li ti rekao? Wilbur, uvek sam znao da si genije. Genije sam koliko i ti. Sada samo treba da obavimo završene ispitivanja. Kako se radujem. Desno, desno! Sad levo, više u levo. Pa moglo bi se reći da je testiranje bilo uspešno. Braća Wright su počeli da grade pravi avion. A koje ćemo materijale koristiti? Za krilo predlažem da napravimo platno preko drvene konstrukcije, a trup možemo da napravimo od delova za bicikle koje imamo u skladištu. Pa onda imamo skoro sve što nam je potrebno. Tako su Orville i Wilbur Wright napravili svoj prvi avion i uz to za vrlo male pare. Ginny, da li bi mogla da mi učiniš veoma važnu uslugu? Naravno, samo reci šta treba da uradim. Pronađi ledinu za probni let. Ako naiđeš na neku veliku zaravan sa dosta vetra, moći ćemo dobro da proverimo našu jedrilicu. Razumela sam te, Wilbure. Krećemo u potragu. Misliš ti da će naći takav teren? Ne znam, vidjet ćemo. Sačekajmo da se vrati Ginny. Našla sam teren. Vetar duva brzinom od oko 55 km na sat. Odgovara li? Ura! A gde je Ginny? U blizini mesta zvanog Kitty Hawk. Savršeno je, vidjet ćete. U stvari, teren je bio oko 6 km udaljen od mesta Kitty Hawk. Velika prednost je bila što tamo duva stalno jak vetar. Pa ko će prvi da proba? Znam kako to da rešite. Neka odluči sreća. Glava ili pismo? Pismo. Tebi ostaje glava. Valjda. Da bacimo? Srećno! Glava ja dobijam. Drži se, Orville. Ura! Podiže se u vazduh. Silazim, pazi! O, jesi li dobro, Wilbur? Nevjerovatno. Pa može se reći da je na svom prvom letu naš junak prošao prilično drmusavo. A letao je na visini od svega 4,2 metra. Više! Hajde više, Wilbur! Hej, ja letim! Je sve u redu, Orville? Odlično je! Ej, Orville, polako se spusti! Jesi li povređen? Nisam povređen. Dobro sam. Ovo se događalo 1900. godine. Nastavili su i sa ispitivanjima. Godinu dana kasnije napravili su novu jedrilicu koja je preletela rastojanje od 118 metara. Ali problem njenog uravnoteženja je još uvijek mučio braću Wright.
Ne, ne mogu da nađem rešenje, dosta mi je. Ako je on ne uspe, odustaću od ovog projekta. Prestani da zanovetaš i lati se posla, Vilbure. Lilijental je izveo više od 2000 pokušaja, a vi ste napravili svega desetak. Zato nastavite sa probama, morate uporno da testirate, da unosite izmene u projekat, da radite više, a ne da se žalite. Shvatio sam. Znam šta treba da uradim. Proverit ćemo našu novu jedrilicu pomoću modela i ventilatora. Tačno. Možemo da ga ispitujemo i ovde, a ne da idemo čak u Kitty Hawk. To je veliki napredak, Orville. Upotreba modela jedrilice braća Wright su znatno smanjila opasnost po sebe. Ali ne i po mene. Jesi li spreman? Kreni. Kada se družiš sa genijalcima, možeš i da nastradaš. Ginny, idemo još jednom. Ubrzo je Wilbur poboljšanjem bezbednosti i upravljanjem jedrilicom ispravio greške svojih prethodnika. Žili smo, Ginny. O, nadam se da jesmo. Naša iskustva su braći Wright omogućila da unesu važna poboljšanja u njihovu treću jedrilicu. Zahvaljujući dodatnim stabilizatorima, bilo je lakše upravljati jedrilicom i postavljeni su novi daljinski rekordi. Onda su odlučili da ugrade motor da bi mogli da lete i kad nema vetra. Izračunao sam da nam je potreban motor od 12 konjskih snaga. Moramo nabaviti takav motor. A prema mojim proračunima, motor ne sme da bude teži od 90 kilograma. To je tačno, ali ko će na svetu da napravi tako lagan motor? Dobro jutro, ima li pisma danas? Nema. Nema. Dobro jutro. No, zdravo, Taylor. Nešto ste tužni, šta vas muči? Potreban nam je poseban motor, a niko nije zainteresovan da ga napravi. Pa dobro, Wilbur, zašto ga sami ne napravite? Ali? Ako konstruktori automobila nisu zainteresovani, hajde da probamo mi. Ja sam spretan mehaničar. Hvala, Taylor. Prihvatam tvoj predlog za zadovoljstvom. Eto, to je pravi prijatelj. Ti kažeš. Jasno mi je zašto Wilbur i Orvel prave motor, ali šta ćete s tim komadom drveta? To je za propeler. O? Da, upalit ćemo motor, propeler će se vrteti sve brže i brže i avion će poleteti. O! Hoćete da vam objasnim kako propeler pokreće avion? Evo pogledajte šta se dešava kada se propeler okreće. Lopatice propelera guraju vazduh čime se stvara potisak unapred. Što se propeler brže okreće, jači je potisak. Taj potisak omogućava avionu da poleti i da se kreće. Orville je napravio veoma efikasan propeler. 17. decembra 1903. Orville se ukrcao u Flyer One. Bila je to u istoriji avijacije prva jedrilica pokrenuta motorom sa elisom. Uspeli smo! Naš avion leti! Leti, leti! Ura! Orville je preleteo rastojanje od 36 metara za 12 sekundi. Čemu toliko uzbuđenje, samo 12 sekundi leta? Ja bih se razočarao. Slušajte vas dvojica, zar ne shvatate da ste prisustvovali istorijskom trenutku? Prvi kontrolisani let avionom! Braća Wright su istoga dana napravila još 4 pokušaja. U posljednjem su preleta 255 metara za 59 sekundi. 400 godina pošto je Leonardo da Vinci napravio svoj crtež, braća Wright su uspela da polete. Nakon njih dvojice, mnogi letači su izveli pokušaje na drugim letećim mašinama. Danas se avionima prevoze milioni putnika širom sveta.
Ali oni su zaista zanimljivi. Baš jesu, volila bih da naučim da upravljam avionom. Ma ko zna na šta će avioni ličiti za nekoliko godina? Čula sam da će moći da obiđu zemljinu kulu za 5 sati. Stvarno misliš da će to moguće? Videla sam model aviona budućnosti muzeju nauke. To je sigurno onaj koji liči na Space Shuttle, leti na velikim visinama, pa može da postiže velike brzine. Zamisli samo kako li će to izgledati. Poletimo ujutru i stignemo na ručak u Australiju. Alex, kako si? Letim brzinom od 5000 km na sat. Sreći se, danesi mi kengura za uspomenu, važi. Šta? Kengura? Važi. Biće to divno. Jedva čekam. Pogledaj! Hey!